danas ljudi, ja i kolega Žeki upravo idemo u kupnju i danas ćemo ga možda čak i startat ako bude baterija puna. Šta ti Žeki kažeš? Kreka malo sunce smeti. Sunce, a? Nek. Evo bio na bankomatu. Valjda bude dosta. A? Imamo ništa. Imamo tu backup. Dobre. Ima backup i ima ove. Dobre, bit će dosta. Bit će to dobro, Žaki. Bit će dobro. Trenutak. Opa.